Pozdrav svima, ja sam Hava, dobrodošli nazad u moj YouTube kanal, dobrodošli nazad u moju makeup YouTube oas. Danas se šminkamo samo Essence proizvodima. Skoro sam baš imala neka dopisivanja i skoro su mi dve devojke čak rekle, nešto sam skoro postavljala na story, na Instagramu je bila neka tema i devojke su mi rekle da su na moje preporuke i zbog mojih recenzija kupile mnoge Essence proizvode, da nisu očekivale da Essence-a da bude tako dobar brand, da ima zadovoljavajući kvalitet. Obzirom na to da je Essence veoma povoljan, nekada se desi da prosto sumnjamo u to da nešto tako povoljno može biti dovoljno kvalitetno za nas. Ja obožavam Essence, oduvek ga koristim, ima jako dobre proizvode. Tako da sam odlučila da ceo look kreiram samo Essence proizvodima, da iskoristim što više Essence proizvoda koje imam i danas sam ovaj look uradila uz pomoć njihovih proizvoda. Ukoliko želite da vidite kako sam došla do ovoga, ceo postupak, nastavite da gledate video. Ali pre toga ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal ako vam se dopada sadržaj koji kreiram. Kao i uvek počinjemo od pripreme lica. Za pripremu lica sam koristila ovu kremicu iz Hello Good Stuff linije. U pitanju je krema koja hidrira, koja sadrži cicu i ima 99% sastojaka prirodnog porekla, ne sadrži silikone, parabene, mikroplastiku i mineralna ulja. Ova kremica, dakle, hidrira kožu, nešto je malo smiruje i može imati ulogu hidratantnog primera, znači nemojte da očekujete da matira kožu, da vam smanjuje pore, nikakva čuda, samo može biti dakle kao hidratantna podloga, znači da hidrira, kao što vidite moje lice izgleda, da kažem, zdravo, sjajno i to je to što ova kremica radi. Sada ću iskoristiti njihov Peppermint Glow balzam za usne. Ovaj balzam je plavi, međutim u dodiru sa usnama postaje pink i usne poprimaju neko onako roze boju, otprilike kao ovaj duks. Ja nisam van usana tih balzama koji daju boju, međutim malo čisto da ishidriram kožu, to mi dobro dođe i da mi prosto usne malo živnu. To se tiče pudera, koristit ćemo ovaj puder u tubici, dakle Pretty Natural. Moj je u nijansi 040 Neutral Vanilla. Jako volim ovaj Essence puder. Imate na mom kanalu kada sam radila i prvi utisak o njemu i kasnije sam ga spominjala i dosta puta sam ga koristila. Meni je ovaj puder sjajna stvar. Dakle, u pitanju je hidratantni puder sa hialuronskom kiselinom i aloe verom. Nije puna pokrivna moć, ali jako dobro pokriva i finiš mu je sjajan. To je nešto što ja jako volim. Moja koža sa njim izgleda stvarno super. Ova nijansa 040 je dosta, dosta svetla. Ja sad imam malo, mada tu sam radila pre nekih nedelju dana, spray ten, tačnije onaj potamnjivač u spreju za lice i dekolte. Moguće da mi se na vratu još uvek primećuje da sam to radila. I utapkaću lagano četkicom ovaj puder. Meni ovaj puder ne oksidira, divno mi se ponaša, ne ističe mi nikakve suve delove na licu, niti bilo šta, tako da sam ja zaista njime apsolutno oduševljena bila. Dakle, lepo pokrije, vidite kako ovde mi je ostala ova, ovaj upalni proces mi je ostao, dakle, vidi se da je crveno, nije full coverage, međutim, jako je prirodan, jako lepo daje sjaj koži, nije ništa full mat, vrlo, vrlo hidrirajući, zbog toga ga ja obožavam. Pritom mi se ne uvlači ni u kakve porice, niti mi naglašava bilo šta na licu. Ovo je stvarno jedan od boljih pudera iz drogerije što se mene tiče, koje sam ja probala. Obavezno mi dole ostavite u komentaru koji su vaši omiljeni Essence proizvodi, šta je vama od njih bilo najbolje, nebitno jedan ili više proizvoda, šta vam je od Essence-a uvek bilo pogodak. Sljedeće što ću ja da uradim su usne, zbog toga što znam da ova kombinacija za usne koju imam od Essence-a mi je malo toplija i prosto želim da me oči ne odvuku na hladnije jer ne volim da mi bude to razilaženje u tonovima što se tiče oči, usana i tena. Tako da ću uraditi usne i onda ću u odnosu na usne odlučiti šta ćemo da radimo na očima. Imam već neku ideju, ali nisam sigurna da li će tonovi biti kako treba jer paletica koju danas koristimo je pretežno hladna. Ja se izvinjavam što podešavam kameru, ali sam upravo skontala da je problem u ogledalu i da mi je ogledalo prenisko, jer sam kupila ovo ogledalo i mislila sam da će mi biti bolje za snimanje, međutim, definitivno je prenisko i upravo sam skontala u čemu je sve vreme problem, jer podešavam sve vreme kameru i nešto mi kao nije okej, kontrolno me ne vidite da se previše savijem, međutim, sada kontrolno je problem u ogledalu, tako da samo sekundu da uzmem
svoje staro ogledalo. Okej, mislim da je to to. Mislim da ćemo sada da nastavimo da normalno snimamo. Definitivno je u tome problem, da. Okej, dakle, radimo usne čisto da bih bila sigurna da su tonovi kako treba. Olovka koju danas koristim je Soft and Precise Unjanced My Advice, a to je broj 203. Inače, mnogo su poboljšali ove olovke. Ja sam ih ranije imala i bile su dosta suve, sada su toliko kremaste. Mnogo su bolje nego ranije. A ruž koji ćemo koristiti je Hydrating Nude u nijansi 302. Znači, olovka je 203, a ruž je 302, a nijansa Heavenly. Ok, sada kada smo odradili usne, idemo dalje na lice. Sljedeća stvar koju ću koristiti je ovaj Camouflage Concealer. Dakle, ovo je kamuflaža plus korektor i mat je. Ja nisam neki fan mat korektora i proizvode za ispod oči, ali Essence ima zaista slab izbor što se tiče korektora i baš se nadam u budućnosti da će popraviti to, da će odraditi neku dobru foru, da će napraviti neki dobar hidratantni korektor. Moja nijansa je 20 Light Ivory. I pošto je mat, neću ga previše nanositi široko po licu, već samo ovdje gdje mi je potrebno da malo kamufliram diskoloraciju. Znači, ove baby hair imam apsolutno svuda, ja ne znam. Ja ih imam cijele godine, meni kosa prosto tako funkcioniše. Ja, ne, vidite ovo. Tri puta sam probala da je zagladim sa onim balajnim stikom i ništa se nije desilo, znači. Korektor se super blenda, super sarađuje sa puderom, apsolutno lice mi je odlično mi izgleda. Obrve ću odraditi ovom njihovom olovkom Superlast 24 časa, vodootporna je. Ovo je zapravo pomada u stiku ili ti Eyebrow Pomade Pencil Waterproof. Znači, u pitanju je nešto mekša olovka, malo je deblja nego inače što su ove roll olovke za obrve koje sam koristila do sada, recimo Lums ili Max Factor. S druge strane ima četkicu koja je u najmanju ruku diskutabilna i nisam sigurna koja je poenta. Dakle, u pitanju je silikonska ova četkica koja ima, ne znam koja je poenta. Pretpostavljam da je ono što bi moglo da se uradi sa ovime, da kada obojite obrve, pošto sa ovim proizvodom definitivno ne možete da iscrtavate dlačice i slično, pa pretpostavljam da biste mogli da obojite i onda bi trebalo da ovime povučete možda na gore, da malo raščešljate i da napravite eventualno one kao vlas i strokes, kako god, ali probala sam iskreno i ne, nije to to, tako da ću ja ovom klasičnom spuli četkicom da raščešljam obrve. Da, zaboravila sam da kažem koja je nijansa. Nijansa je 4, a zove se 40 Cool Brown, znači je u pitanju. Dosta dobra nijansa, malo toplija, ali vrši posao, posebno sada kada su moje obrve prosto malo crvenije posle lasera. Sada kada smo odradili ove moje krajnje diskutabilne obrve u poslednje vreme, stavit ćemo bronzer. Za danas imam Essence Sun Club Natural Glow Bronzing Powder u nijansi Cool Tone. Ovo je mnogo dobra stvar. Mnogo je dobra nijansa, hoću reći. Essence, što se tiče bronzera, oni stalno imaju neke druge bronzere. Ja sam htjela da kupim onaj njihov Hello Good Stuff bronzer koji ima predobru hladnu nijansu. Ono, skoro pa upitno hladnu, jer deluje skoro sivo i sad ne vidim nigde da ima taj Hello Good Stuff bronzer, bio je samo ovaj bronzer. Znači, nemam pojma šta Essence radi sa bronzerima, ali skontala sam da uopšte ne primećujem da imaju neki bronzer koji je stalno tu, kao što imaju, na primjer, The Blush kolekciju rumenila ili The Highlighter kolekciju highlightera, zašto nemaju The Bronzer kolekciju bronzera?
pitanje. Mislim, ja bar ne primećujem. Inače, Essence štand u Nemačkoj, pošto Essence je deo Kosmove, ja nisam sigurna da li vi znate, pošto pričala sam baš, mislim, u uvodu sam rekla, to jest, tek ću reći, ali uvod je uglavnom snimen naknadno, Kosnova brand, tačnije Kosnova, ista kompanija drži Essence i Catrice. Ja sam skoro pričala sa jednom devojkom koja je bila šokirana kada sam joj to rekla, jer mi je rekla kako nikad nije gledala na Essence kao na neki ozbiljan brand, uvek je to delovalo kao nešto za tinejdžere, kao neki mladalački brand koji je, ono, kao nije dovoljno ozbiljan, nije dovoljno kvalitetan, i to je uglavnom ta neka zabluda i, da kažem, prosto i greška, zato što Essence je samo što jeftinije, dakle povoljnije upakovan, da bi mu bila niža cena, a što se tiče kvaliteta zaista je sjajan, tako da ista kompanija drži Essence i Catrice, u pitanju je kompanija iz Frankfurta. E sad, ja nisam sigurna da li oni proizvode i za američko tržište ili postoji neka razlika, zato što ponekad zaista postoje proizvodi, kao što, na primjer, L'Oreal bi trebalo da je francuska, mislim, ja nisam genije za ovo sad, ako neko zna neku drugu informaciju, ok, možda grešim, ali kažem, na primjer, ja već jako dugo tražim neku L'Oreal BB kremu, koju su se vi na TikToku pominju, možda ste vidjeli ono tipa njihovu Magical, međutim, ta krema ne postoji na evropskom tržištu. I onda sad to meni nije jasno da li neka druga, verovatno se proizvodi u Americi nešto drugačije, nije bitno, sada ne širimo tu priču. Šta sam uopšte htjela da kažem? Da, htjela sam da kažem da Essence ovdje uglavnom ima 2 do 3 štanda spojena i ogroman je, znači jako je sadržajan brand i prosto ne mogu uvek da vidim čega sve ima. Tako da možda postoji nešto što ja nisam dobro uočila što se tiče bronzera, jer ja inače bronzere ne gledam, jer bronzere ne kupujem previše. Imam ih samo 5-6, ali uglavnom se držim bronzera jednog i onda nikad ne obraćam pažnju previše na bronzera, tako da možda sad grešimo kad pričam da nemaju bronzer ili nešto slično. Uglavnom koristim ovaj danas. Ima onako miris koji ja ne volim, nikada mi neće biti jasno zašto bronzerima daju uvek težak miris. Ovo je neki kokos, ja bih rekla. Ima da nešto piše na druglu, bla bla bla, ne piše ništa, piše da je lak za blendanje i nadogradiv, ali ne piše ništa, uglavnom osjeća se neki jako težak kokos. I ne znam zašto svi misle da mi želimo u bronzerima taj sladak miris, mislim, naravno da postoji neko ko to voli, samo nikad nisam primetila da drugi proizvodi imaju uglavnom teške mirise. Čekica mi je čista i uopšte ne želi da pokupi proizvod. Koristit ću naravno ovu Blush 7A. Četkicu, sad sam ju kupila i previše. Ne, nisam. Neverovatno lak za blendanje. Toliko je mek, toliko je sitno mleven. Mislim da nema šanse da preterate isprve sa ovim bronzerom. Nema šanse da ga ne ublendate dobro. Znači, molim, ljubavi moja. Ok, dakle, jako, jako blendabilan. Šalim se. Jako se dobro blenda, blender, bronzer. Verujte mi da mnogi bronzeri na prvu ostave fleku i teže se blendaju i zaista čak Maybellinov bronzer koji imam, onaj City bronzer, ja njega jako volim, ali baš se primeti razlika u blendanju. Ovaj blender se, ovaj bronzer se sam blenda. To sam primetila odmah prvi put kad sam ga stavila u fazonu. Kao, ne blendam ja, on se sam sa kožom zblendao prosto. Ajmo malo vrh nosa. Nijansa mu je zaista toliko dobra da lagano može da se konturiše njim. Što se tiče rumenila, imam njihovo The Blush. Ovo rumenilo sam gledala otprilike svaki put kad uđem u drogeriju i kad prođem pored Essence-a. Nebrojeno puta sam ga stavljala u korpu, pa izvadim kao, pa šta će mi, nisam ja toliki fan rumenila. Imam ja već 2-3 rumenila koje volim da koristim. Ovo je nijansa 10, Believing, ne, 70 Believing. Znači sve me zbunjuje sa ovim brojevima. Toliko lepa, movi, hladnija nijansa. I prelepo sarađuje sa bronzerom, ova nijansa i bronzer nekako baš idu zajedno. Sad ću vam pokažem, ne znam zašto mi nekako to prelepo izgleda kada se spoje ove dve nijanse. Vrlo lagano, odmah se na četkici lepo primi. Doduše, ovo rumenilo mi ne ide uz ovaj ruž, ali kada ga ublendam sa bronzerom,
ne primećuje se toliko razilaženje u tonu, tako da tešim se time. Dakle, nijansa 70, Believing. Ovo, čini mi se da 6 nijansi imaju od ovog rumenila. Imaju jedno onako brown, jako fino, koje možda može poslužiti i kao bronzer, ali nisam sigurna, nemojte me držati za reč, možda vuče na crveno, nisam ga nikad testirala. Highlighter ostavljamo za kraj i hajde da pređemo na očima. E sad, što se tiče očiju, ja sam mislila da danas iskoristim, pre svega ću malo bronzera naneti u pregib kapka. Jel ideš? I naneću i mrvicu rumenila malo na oči, da to sve povežem. E sad, ono što ja želim da uradim danas je jedan onako smoked eyeliner. Jer paletica sa kojom danas želim da radim je ova, međutim ona mi se jako razilazi sa usnama. Jedino što mogu da odradim je da odradim neki black smokey i da dodam njihov ovaj brown eyeliner koji znate da obožavam, ali mislim da je previše postalo tipično da radim eyeliner konstantno. Tako da sam žela da uradim drugačiji eyeliner. Da odradim ovom Essence olovkom, ovo je fantastična olovka, inače Essence ima jako lepe olovke za oči i meni su one uvek odgovarale. Ovo je njihova Long Lasting Eye Pencil u nijansi 29 Berry Fantastic, znači u pitanju je ova Burgundy Bordeaux, dakle nijansa. Hajde da uzmemo... nisam disala. Ima neku Zojeva. Okej, uzet ću Zojevinu 241 Precision Smudger. Lagano. A zatim ću uzeti recimo ovu Ebeline preciznu četkicu, usku, i uzet ću ovu senku, ovu nijansu. Lagano ivice. I maskara koju nanosim je Essence Double Trouble maskara. Ovo je nevodootporna varijanta, ona ima s jedne strane duže, sa druge strane kraće ove dlačice na četkici, mozak mi je stao. Da li vi nanosite maskaru otvorenih ili zatvorenih usana? Dakle, da li otvorite usta kada stavljate maskaru ili zatvorite? Zato što sam ja skontala da ja stavljam maskaru sa zatvorenim ustima, a znam da je kao ove priče da devojke otvaraju usta kada stavljaju maskaru, mada sam primijetila da čini mi se kad nanosim eyeliner, usta su mi otvorena. Nisam sigurna. Tako da napišite mi kako vi nanosite maskaru. Idem da stavim veštačke trepavice, odradit ću i drugo oko da vidite kako sve izgleda na kraju. Trepavice nisu Essence, to je jedina stvar koju zaista nisam mogla da nađem od Essence, nemaju dobre trepavice, takođe se nadam da će to popraviti u budućnosti. Ostao je highlighter i naravno da ću koristiti The Highlighter u nijansi 10 Heroic. Što se tiče ovog highlightera, ja mislim da su oni sada ovaj highlighter prebacili u veliko pakovanje. Nisam sigurna da li dalje imaju dve nijanse ili samo jednu. Moja vam je preporuka da ovaj highlighter nanosite prstima, jer može biti izuzetno brašnjav, da tako kažem, ako ga nanesete četkicom. Tako da ću ga ja naneti prstom. Vrlo lako možete preterati s ovim highlighterom. Savjetujem vam da se kontrolišete koliko možete, mislim, ako ne želite da preterate, ako želite da preterate, slobodno preterajte. Naneću ga još malo na centar oka. I to bi bilo to. To je look za danas. Nadam se da vam se ovaj video dopao, nadam se da vam se look dopao, pišite mi obavezno dole komentare. Ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal ukoliko vam se dopada ovaj sadržaj i za još ovakvog sadržaja. Pišite mi obavezno dole koji je vaš omiljeni Essence proizvod. Vidimo se u nekom od sledećih videa, a do tada pazite se.
hidrirajte se i čuvajte.